Ah, ci chiudo camera, fa questa cosa di youtuber. Guarda, mi piace. E to casto smobil na javili. Mi se trećemo prema podhodniku, gradsko poglavarstvo. Idemo u obitelj Salaj. Salajland. Salajland. Da, idemo u božićnu bajku. Bajku vidjet. I bit će puno slika, video. Svega će biti, sve ukupnoga. Biće da. Jedan live uživo. Da, to će biti. Tamo direktno, prijenos. Biće. Što sam htio reći, da idemo sa autoprijevodnikom iz Samobora, to je autoturist. Sad krećemo u 4:30. Malo ćemo vam, javit ćemo vam se ako Bog da iz busa i malo ćemo vam snimiti dio prometa i onda ćemo vam se javiti tamo kad stignemo. Dođemo, ne brinite, bit ćete na vrijeme obaviješteni o svemu i tako da. Dok stignemo, pustit ćemo storiju na Instagram službeni i to će biti objavljeno da smo stigli, da se možete na vrijeme pravovremeno uključiti, odnosno kad stignemo pred čazmu objavit ćemo vam da stižemo i da se možete pravovremeno uključiti kad bude počeo prijenos. Tako je. I ja ga ponovno snimam. Vidjet ćemo kak će to izgledati, zato vidimo se u nastavku. Da, tako našeg je. Našeg videa. Pozdrav. Pozdrav. Baš moram. Da sam dobro se na to kam. Baš. Baš se znao. Zašto? Zašto? To sam sad napravio. Pa... Nisi baš da baš ime kako jedem. Pa to je, i to je bit tog videa. Da, tako da. Je, tu imate, lijevo vam je ovaj. Ajde, nemoj biti tako malo. Aha, je. Probaj se da vidi. Da. Koliko imaš godina? 24. Pa moj sin! Eto ga. Eto. Možemo, znači. Tako da ne, da pače. Moramo. Aha, daj mi samo reći. Pazite se sve ovako, moramo. Odi ovaj, odi ribica. Odi sa ovim. Ovdje s ove strane, tako ti imam kadru. Evo, moja draga. Na večer, dragi naši, evo snimamo video. Ja snimam s druge strane live na Instagramu. Hoćeš moći za mi ruku? Hoću moći. Evo, ljude htjeli da vidite. Kao što vidite, evo, malo mi se treba s tijel podom, ali dobro. Pa dobro, gledaj, to je ipak live, ne mreš. Evo, šećemo se. Šećemo se. Polako snimamo nam kućice, neke kaj ovo na drvetu. Ovako. Evo, ljudi ki... Tamo je neki, tamo ljudo. Kaj, pa budemo išli, da. Pa da, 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 kad se tu negdje zrokam. Ne buš. Kaj nije lijepo. Je, prekrasno je. Evo štete što, dragi naše, niste s nama, da, mislim, živo vidite, ali evo, bar ovako preko mobitela možete vidjeti, stani malo, da se ja tresim sa rukom. A dobro, gle, a znam malo te što, da. Čekaj malo. Odi, ljubice. Odi. Idemo? Idemo, idemo. Samo da ja uspijem to iz... Ajde, polagan, idi. Iz... Evo ga, uspjela sam. Ako čujete, malo se čuju i... Božićne... Čekaj,
sad da se... Kam sad? Da se mogu nazad? Ili voditi dalje? Čekaj. Čekaj. Sam malo. Da, to je vam je... Čekaj, to sam malo. Došli... Sam malo ljudi. Kod Salajevih. Ajde ovaj. U Salajland. Ajde. A evo vidite sad dođe. Što gledamo. Malo smo se sad... A čuj. Sa glavnog ulaza se treba ući srca. Da. Eto, idite nas. Da uživamo u Salajendu. Tak da, ono. Uživamo jedan i drugi. Evo, ja malo snimam, malo mašem. Ma, ne, zapravo ne vidite me. Mašem vam na video. Sad ćemo proći ovim većim dijelom. Sad ćemo proći ovim velikim dijelom. Sad ćemo svoju gogicu odvesti baš na pravo, na pravo mjesto. Čekaj. Evo ti mačora. A mačora? Da. Evo sad da vidite ovo malo. Vidi pravog mačka. Jesi? Našim. Ajde. Opet, evo da vidite. Ajde. Jesi godi? Jesam. Hodi. Morate, je završio jedan dio snimanja. Da, a ovo je jelen. Evo jelen. Sad ćemo probat, čekaj. Sad ćemo probat s ove strane, dođi. Sad ćemo, okej. Okay. Ali sad se jako pazi, jer će skrenut naglo. Čekaj, sad idemo skroz unutra. U jednom dijelu čišći. Eto ljudi, mi smo u Salajevima. Ja sam bio... Evo mašem svima. Ne prošle, nego pretprošle godine. Počka jelen, da, tako je. A, pretprošle godine vidite, sam bio. Evo, vidite, tu je jedino je kad je bilo više. Tu je jedan potuljak, čini mi se. Da. Ali sad ćemo se probat ući unutra, idemo. Gordana je spremna za izazov. Jesam. Pazi, ovo je dosta, alala. Ajmo. Okay. Zaori. Ok. Ja opet nekome. Dobro. Odizemo. Sad ćemo mi to riješiti. Kad a kam sad idemo? Idemo u srce Salajeva. Tako da, ono, bit će nam lijepo ljudi. Sad dolazimo u srce. Probat ću se prisjetiti onih puteva u samom početku. Kako je izgledalo. Ali dobro. Evo tu vam je jedan djedošnjak. Veliki. Veliki. Ajmo. Ja bih preko sam prošla. Ovdje ja malo smirim ljubu svoju. Ne mogu iskadirati sliku. Ajde ljubicu. Ovo malo vam izdavljeno. Evo vidite, za mene će... Ok, ja sam solo u Karlsbru, hajde. Jesi Goga? Čuj, ajde da mi zajedno tamo uđemo, ali mi ćemo se pogubiti, ja ni drugi. Ja ne bi, znaš. Ja tebi držim za ruku. Znam, ja, mi ćemo, ja kad odem u srce, gotovo. Ne znam,
ja te više neće, tu te više mog Isus ne brineš. Znam zašto ti govorim, ja sam ja brzanke tražio tu. Ko zadnji svinja ovdje. Evo jednog Snjegovića. Snjegovića, naravno, budemo se fotkali. Odi. Znam. Eto. Budemo se fotkali. Opet jedan papuljak. Patuljki nas prate svugdje. Evo jednog. Ne. Njegovića ili strašila? Kaj je ono tamo? Strašila.